Thank you.
Thank you.
feuille. Ça va pour l'interview. Oh.
Thank you.
Nemoj mi na kornu, ko Boga te moj. Bilo da se primijetio se. Kao da je bonus, kao da je bonus.
na kraju svoje. Pa da li da valja trenirom da ne valja? On kaže ti ne znaš. On je stručan. A šta da radi? Nitke je rekao da valja. Nitke je rekao da valja. Trener rekao da ne valja. Come on!
crveni kupolj. Napred, šuti!